Ej. Kako ste drugačini dobro da dodate u najnovo to video na ovom kanalu? Idemo na ovo to video. Brat, kop će z navigacije neko ko me ne gledati. Danas kad igrame Subway Surfers, ajde da počnime, video ovog osnovu tur, pa ti izvinjete malo da sam iznerviran. Da, iznerviram se malce i sad su video sva puštam, kod vi se obrakem vas, izboram sa vas i sva puštam. Ajde što mi napravim ja za ovaj video. I za ovog snimamo vtorpad. Ne čudno ako video po 10 pad bi snimamo po vtorpad, dobro. Nadam da kak je mi uspe i deka. Čakam ovaj bi podolgo video se napravim jedan muavet. I da vi najavuvam neko najaviše od svega nekem napravo video toko sad. Da se nekem napravo ko posebni video sam napravo video i video da najavu. Prvata najava je deka moži po skoro video i video neko drugo video deka je pram streamer. A plan od mi je streamojte, ne da streamojte ki je pram ako primer slendrira cijelo ali imaš jednaš na moj kanal i ne uspevme da završimo tako da. Ko ojdovme, dve videa snimavme, ne uspevavme. Granny chapter 2 ne uspevavme da završime. Slendira da skoro se čeka ušte. Ne znam da li ti uspevme. Neko uspevme, uspevme. I ti, i primar ko slendira, ti je igri ko slendira da cijelo je Granny chapter 2. Ki završivame o streamu, odi streamate sa dolgi. Tako da streamujte kim video za nedovršen igrano video. Znači si ti igri. Što nema da ih dovršam po video, ki ih izajam za streamanje. E zato kim gleda streamojte. Dobro sad ne, samo za to nekoč ki izajam na igri. Ki izajam neko drugi, ki streamam Minecraft pa često, Ninja, Puzboh i Warion i to ki streamam. Ki streamam nešto drugo. Naravno aplikacija za streamanje. Da se mi kažem. Sako moj video da bili emocije i podolgo. Isto ako mi kažem zašto sam rezerviran, bojeg i sestra mi snimaš na telefonu. S ovo aplikacije, ti imam screen recorder. Se vrati najzastopeno to nešto na našoj kanal i... Čekam. Sad spuštam od početak igra bezike. A kop ti navigacije, brat? Obe, kje si isključiš jedna šti? Čekaj, provaram da ne isključeno slučajno. Oho, dobro. Ovo, kop ti navigacije. Da skratim. Drugarčinje, evo sme nazad su igrata. Počinujeme nov game, nova igra. I odi me sabi i stofret igrame ušte malce. Ušte malce, dok je 10 minut sam da je video to. Pa ne da imam toliko memorija za toliko vreme da snimam. Ama sakam da snimam da je napravim muavec su vas. Kada da streamujete, da vi kažem. Ke streamame sas, znači sas ke streamame najčesto. Sas igrata. Rekao beš jedan igram, znači vjerujem. Ovo posljednjive denovi sas i... I... Samo sas. Sas i Flape i Dunk igram najmnogu. Tako da... Kažem ne igram ništo, sas igram počesto, tako. Imam slobodno vreme. I... Tako. Ako prestanem videoto, čao drugarčinje, oti ako nema memorija, ma se nadam da kak imam, da snimam dolgo video. Posle ki treba dolgo da se aplaudira, ama dobro, ok, ok vam denes. Koliko je 5 minut je sad za sebe, pola to še sakam.
Ale nie ryzykuję, nie ma długo snu, ale już to noc. Potem mi zasnił. To mi zasnił jakąś kwizę na kanał do sequelu. Jaki się to stanów lubi to, koło gamingów. Czego snił? Nie, zgryźł. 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 Wkawiam się, graszka, idziemy na wideo. Ale chcę to nie wiedzieć, kłamy da wispro tam. Sienek kupili już to game ili już ten game daj no. Nie tak ovo je dolgo kupili. Kima 7-8 minuty. Za kraj da mi kažem nešto vispro tam i se gledam. Se nalajam dnes. Nikim jasno mi što mi kodirala. Da se instalirate dvije. Da vašite mobilni telefoni. Ili na vaše tableti. O, za mnie nie se spusti. A ovoj game valjda posle nema da mi ušte NBA-ki video vas. Ko šo rekao v dolgom ako prekrivate, izvinjate. Drugačina, evo smo 7 minuti video. I drugačina, znate vam deka, o, vi se dopad nova malce taka od podolgite video na moj kanal. A nije, ke se vidime, se nade vam denes, bušte jedno video. I... To, hvala vi za 32 subscriberi, ne sme normalni do kada odime i video, neka bide 7,5 minuti da vi kažem što nešto. To, ok, bide to i drugarčinja, čao!